A jel te nerviralo to kada su pričali, pisali da si prodao hip-hop? Pa da, znaš šta me jedino nerviralo u početku, ali onda sam shvatio neke stvari. Što ja očekujem da ljudi koji me prate kao moja publika koja me sluša, da kapira moj mozak skroz i moju nameru. Znaš, i onda vidim da me ne poznaju, da me nisu upoznali. I onda se malo tu smorim jer se nismo skapirali dobro, očigledno. Ali onda sam prestao se nerviram. Zato što sam shvatio da je dobro to filtriranje publike. Jer ne trebaju mi lažni fanovi, što kažu. Znaš, ono, da, znači, da. Neko ko me ne razume šta me onda sluša. Mislim, može me sluša dok me ne skapira, ali ako mi nije do sada razumeo niko za 26 godina, onda bajo, idi slušaj nešto drugo. Idi slušaj nekog drugog. Ali ti nikad nisi krio da voliš kafanu, da voliš da, ne znam, pišeš tekstove na salvetama u kafani, da voliš da slušaš, da sediš sa legendama kao što su Jay, Sinan. Uvek si bio otvoren da voliš da slušaš narodnjake, da voliš kafanu, ali da si ono veran da. U sebi, toj ljubavi prema hip-hopu. Ja i sada sedim sa njima, znaš, to je najluđe To su jednostavno beskonačni impulsi naši. Znaš, mi slušamo te pesme i nismo morali ni da sedimo zajedno kao i što sad nemamo tu mogućnost, ali smo uvek zajedno. Ma nema tu šta. Prvo, neću da bežim od svojih korena i svega. Znači, evo u Americi ti imaš repere tamo iz Alabame, Mississippi-a, Tennessee-a, koji nose šešire. Da, kaubojske šešire, da, čizme i sliče. Sve, znači, ceo taj fazon country furaju i slušaju country muziku i to je normalno. Pa evo, bilo gde da se osvrneš, znači, i reperi iz Indije, i iz Turske, i odakle god imaju elemente svoje muzike i jako poštuju svoje korene, razumeš? Znači, ja sam patriota u svakom smislu i ne mogu ja da glumim Amerikanca, je li tako? Sad si snimio i punk pesmu. Pa da. Pa vidiš, punk jeste nešto kao iz Engleske, ali mislim da jugoslovenska punk scena imala mnogo veću poruku u odnosu na njihovu, znaš. Tako da, jednostavno, završavamo album. Band B Mater će napraviti haos. Napravit ćemo novu scenu, znači isto ono što se desilo pre 40 godina, tačno, desit će se ponovo. Držim fige. Pa da, 4x4, kao 4 fige.